Учите, дети. Ma jel to opet pušaš? No ja, sine, pa ne možeš bolam pisat scenario, a ne pušit. Jer malo pišeš, onda povučeš koji dim i razmišljaš. A šta, to je to, ja? Jes. Kako se ovo zove? Birtija iz koje je krenula revolucija. Jes, tako se zove, sine, pisao sam 2 hefte, oka nisam sklopio. Ja mislim da imamo hit. A o čemu se radi? Ja, u onome što ja najbolje znam. Alkohol i žene, evo. Ima toga, ali ne sam toga. Format? Komedija, 25 minuta. A vrijeme radnje? Pa vidi šta piše, birtija iz koje je počela revolucija. Vrijeme radnje je drugi svjetski rat. Komedija, a rat, ma da. Pa jesi, jesi ti gledao onu seriju Alo, alo? Pa čekaj, to je vrlo interesantno. Sad kad imamo istorijsku distancu, pa mi bi se mogli zezati na svakakve teme. Pa ja, moramo se zezati. Vićeš, majke mi, kad budeš čitao i mada se upišaš u smijeha. Jo, ne znaš da ću pročitat. Samo stari, tako je teško naći producenta koji će platiti igranu seriju. Svi su frontalni kokuzi. Molim, svi se naklonite njegovom veličanstvu. Davire, sine, pa nije važno to. To je to, dedo, to je to. Kako? Otkud? Operisao sam jednog pacijenta, produžio sam mu određeni dio tijela, a zbog etike ne smijem da kažem koji dio tijela. Pa znamo, nogu. Kako si pogodio? Roze, 1943. Juj, pa tu je najbolja birba. A šta je u tom vinu toliko bitno? Kunje, jedan, gdje majke ti? Pojasni svom čači. Tata, krajiški roze. Boca ovog vina je kao 200 grama kokaina. Moj ja, Bulan, to je iz krajine. Moju hrnica pio tamo sve. Ne, da, idem ja stari da pročitam ovaj scenario. Stvarno ne mogu slušati o bosanskim vinima i kokainima i ostalim idiotizmima. Ma konju, jedan nemaš pojma što volja za to vino vam. A, izete, pa ne može tako jednostavno. Kuku, bo neš volja sam pit? Ne, neću. Čak šta više, ovo je namijenjeno tebi. Ali... Što ali? To znači da tražiš neku protuuslugu. Ništa veliko. Sitnica. Čekaj. Kome? Ja, Marija. Može malo tiše? Jo, Marija. Što blesam? Šta čitaš to? Jo, nećeš vjerovati, Marija, Izet je genije. Napisao je scenario, to je čoveče, da pukneš o šege. Izet. Vidi kako mu se zove scenario, gledaj. Birtija iz koje je krenula revolucija. Pa mi imamo hit, Marija, ovo je 100% hit. Mi s ovim ima da raskupusamo region. Vjeruj mi. Dobro, samo malo tiše. Eto, raskupusajte, sretno. Doduše, Izet je bio pisao i Don Juan s Alpašnog polja, pa... Pusti to, Marija, to je bio diletant. Ali ovo je profi, ovo je milion puta bolje. On je pravo sazrio. Mm-hmm. Pa ako će da zrije zadnji čas mu je, što jest, jest. Jo, ne mogu. Faruk. Reci, Marija. Gledaj, rekla bih ti nešto važno. Reci. Ona mala Suada, znaš? Jo, ja ne mogu. Oh, kako je ovo dobro. Rekla bih ti nešto važno. Reci, ajde. Ova mala Suada mala. Ja, šta je s njom?
Već sam te upozorila da se pripaziš nje, ali moram ponovo. Jer Faruk, ja mislim da je ona malo čvakasta. A što? Što, je li to ona pukla malo na mene? Ja sam isto mislila da je to prolazno karaktera, naivno, benigno, dok joj nisam vidjela novčanik. Odu ja, gazdarc. Vidimo se sutra. Vidimo se, mala. Mada zraknem koliko mala dobiva bakšiš. Vidi, vidi, vidi. Opa. Zaboravila sam novčanik. Jes. A kaži ti meni, šta će tebe volike Farkove slike u novčaniku? Ništa, onako, bez veze, vratim novčanik. Ma šta, novčanik. Bez veze, nemoj ti meni bez veze, gledaj harmonika cijela. Vratim novčanik, žurim. Mala, mala. Moje, u novčaniku drži moje fotke. Najmanje desetak njih. Razmota se to, Faruk, ovako ko manja serđada. Nije to normalno. Ja stvarno nisam znao da je ta mala pukla toliko na mene. Ali, Marija, nema ništa da brineš. Ne brinem ja kad si ti trijezan. Al puno piješ u zadnje vrijeme, Faruk. Sjeti se što Izet kaže za muškarce koji piju. Između pjana i laka muškarca uvijek je bio znak jednakosti. To se, Marija, ne odnosi na mene. Ja alkohol držim pod kontrolom. Mm-hmm. Daj mi, molim te, taj scenario da završim pravo je šega. Ja sam ti rekla, pripazi se one male. Dok čitaš, smiji se, brate, u sebi. Dobro, dogovoreno? Polako, polako. Prvo, obećaj. U, jesi dosadan. Pozovno ću volan Zoru da izađe sa mnom. Titati. Ma majke mi ne kontam što si toliko navalio da izađem s onom njenom materetnom. Zato što Lada i ja hoćemo da budemo malo sami, eto zašto. Ti s njom na večeru, a Lada i ja u sobicu. I ona baš stalno s vama. Znaš ti kakav je to tip rađija? Ma jel mogu ja tebe poljubiti? Fazlinoviću, nemojmo pretjerivati. Držanje za ruku bit će dovoljno. Polako, bit će vjenčanje, pa ćemo vidjeti za to ljubljenje. Ja sam mislio da je poljubim u obraz, a ne filmski. Znači, samo je izvedeš na večeru da je odvojiš od nas dvoje. Ma znam, sine, ali ti znaš kakva je ona vjerski fanatik, a ja sam ateist. Ona o meni misli sve najgore. Ma daj, Bolan, pa nisi ti bilo ko. Ti si Izet Fazlinović. Ja sam 100% siguran, dedo, ako se dovoljno potrudiš, ti ćeš nju da osvojiš. O, osvojio sam ja i veće zadatke. Pa eto, vidiš. Samo kažeš Zori da si postao vjernik i ona je već napola osvojena. Ali ko je? Ko je vjere da se ja njoj predstavim? Pa nije bitno, Bolan. Bitno je da nisi ateista. Možeš da budeš musliman, Jehovin svjedok, budista, Hare Krishna, Hare Rama, šta god hoćeš. Samo ne smiješ biti ateista. E, Subotar, tita mi izvešću Zoru. Voila. Tata, tata, ti si genije, tata. Ako Bog da bit ću. Ako Bog, šta me, sine, je li opuku, no? Nije, nije, ništa ne brini, nego ja režiram jedan igrokaz, a Izet mi igra glavnu ulogu. Izete, dedo, ne zaboravi u koga si se zakleo. Ništa ne brini. Hajde sjedaj i pričaj sve o scenariju. Ma šta ću sjedat, stari, pa genijalan je. I zove stopa, ja zovem Safeta Bilmeza. A Safeta? Pa Bilmez je jedini izlaz iz ove situacije u kojoj plivamo već mjesecima. Halo, Safete? Pa Bilmez je Jesse Bond. Kako ko? Pa Faruk. Faruk Fazlinović. E, jest. Vidi, Safete, imam jedan scenarij, onako slučajno mi je došao do ruku. Pa to je genijalno. Pa to je hit hitova. Vidi, pa sam mislio da te pitam, ako tvoja televizija ima interesa da... Aha. Aha. Ja, ja. I? Šta je bilo?
Kaže Bilmez da mi je scenarista Mario Puzo i da imam scenarije Kum 1, 2 i 3, on nikad ne bi radio s nama. Mi smo toliko zakakali sa onim Don Juanom sa Alipašinog polja da uopšte neće da radi s nama. Jes me mali Damir naguđao da ovo radim suncem u Klajsanom. O, uranio, zoru prevario. Gdje si pošao ovako rano? Uprknuo gdje si me ti i poslao. Pa čekaj, nećeš se valjda sad naći sa Zorom. Pa fino smo se dogovorili za večeras. Ja se večeras nalazim sa Ladom. Sine, priprema terena. Jutro kafa, a večeras večera. A, to mi se sviđa, da ništa ne prepuštaš slučaju. Dobra priprema, majka uspjeha. Sine, dragi, ako me neko od drugova iz Subnora vidi ovakvog, 1000 voda me neće oprati. Hajde, zdravo ako Bog da. Pa dedo, totalno pogrešno koristiš to ako Bog da. To koristiš ako projiciraš nešto u budućnosti tipa, ako Bog da, ja ću večeras da budem sa Ladom u sobi. Bravo, sine, jedi govno ako Bog da. Opa. Ujebote! Šta ti je konju jedan, šta se ibretiš? Ibretićeš se ti, stari, kad se okreneš. Nek ti je Bog na pomoći. Evo da je šta ovo je buda. Aj. Reci mi, jesmo li se mi, ono, jesmo li se šašmali, a? Ja sam bio pijan ko letva. Ma dobro, malo si popio, ali nis bio baš pijan ko letva. Što je ovo je? Mrak. Faruk, zatvaramo. Hajde, Faruk, moraš kući. Hajde. Ja ovo moram režirat, moram. Moraš, moraš, vjerujem ti. Hajde, sad moraš kući. Hajde te Suada vodi kući. Bilmez je, ti si Bilmez. Jesam, ja sam Bilmez. Nisam znala da ti znaš kako se ja prezivam. A sve ti se fol ne sviđa. Ma šta, nisam bio pijan. Nisam znao ko sam ja, kamoli ko si ti. Pa ja nisam mogao na nogama da stojim. Možda ti nisi mogao na nogama da stojiš, ali neki dijelovi tebe su stajali prilično stabilno. Poj to, poj dijelovi. Suada, sine, najbolje bi bilo da mi ovo zaboravimo. Znam ja to, ali šta ću ja kad mi mogu, sviđaš mi se. Slušaj me, zaboravimo ovo, delete. Što ne bi ostali prijatelji? Na emotivnom i seksualnom, mislim, ne na emotivnom i seksualnom planu, nego onako, ono, pravi prijatelj. Dobro. Ali ono, najbolji prijatelj. Ajde, važi, najbolji. Najbolji. Recite mi, šta tačno znači to? Pa to znači da nikad nije kasno okrenuti se vjeri ako Bog da. Ti se okrenuo vjeri? Ti izete? Da, ja. Pa bravo. Pa ti si, pa ja sam tako iznenađena. Pa ti si posljednji čovjek od koga sam ja ovo očekivala. Pa ako sam ja našao utjehu u vjeri, onda ako Bog da ima nade za čitavo čovječanstvo. Amen. Divno rečeno, divno rečeno, izete. Ne, ne, kaže se divno rečeno ako Bog da. Izete, moram nešto da ti priznam. Kad si me pozvao na kafu, malo te nisam odbila. Rekao, ma šta imam da s tobom da idem na kafu? Ali onda rekao, ajde da vidim baš da hoće. Ali ovo, ja ni sanjala nisam. Ma nisam se mogla ni nadati ovome. Zoro, ja ti moram priznat, ovo je kod mene kamuflaža. Ja sam zapravo lamaist, ono, Dalaj Lama. Samo ne mogu ja u onim čeršafima hodat po Sarajevu. Raja bi se sa mnom sprdala. Pa ja to nosam kod donji veš. Evo vidiš, to je naša boja
Ja sakrivam to sve. Zoro, meni je s tobom divno. Vjeruj mi. Ja s tobom tako volim razmenjivati ideje, misli, spoznaje. Divno je razgovarati sa nekim ko ima isto mišljenje. Ja u stvari najviše volim da sukobim mišljenje sa nekim ko misli isto ko ja. Divno rečeno, ako Bog da. Nego, šta ti misliš da mi večeras izađemo na večeru utroje, ako Bog da? Kako, ja i ti utroje? Zoro, on je uvijek s nama. Jo, Izete. Jo, kako divno rečeno, Izete. Plače mi se. Izvini, gazdarice, nešto sam se zadržala, nisam mogla prije nikako. Molim te, poštedi me tih šupljih izgovora. Ajde, raspremi se i danas radiš u sali. Opa. Molim? Je li to ista garderoba od juče? U tome si bila juče. Ma se to nije išlo kući cijelu noć? Pa recimo da je noć bila vrlo produktivna. Čekaj malo. Ja sam sinoć ostavila ovdje Faruka da čita scenarijo. On je bio pijan ko letva, nisi valjda. Neću da znam, uopšte neću da čujem. Nije moja stvar, ne zanima me. Hajde, prihvati se Zogira i ribaj klozet. Ali rekla si da danas radim u sali. Predomislila sam se. Ti ćeš ribat klozet, a ja ću radit u sali. Dobro. Nije moje da se miješam, ali ti i moj stari ne ide to. E, završena priča. Od sinoć smo prijatelji. Konačno nešto pametno je od njega. Najbolji prijatelj. Umjereno pametno. Nijedne! Suada, može kafa? E, to ću morati da naručiš od gazdarce. Ja sam danas učeniv. Nikakav problem, prijateljice. Najbolja prijateljice? Najbolja jaranice. Evo ovako, pošto smo mi sad najbolji jarani, red je da ja te pomognem, jel' tako? Ti meni, kako? Pa, onaj tvoj scenarijo, to je nešto kao pravo dobro. To je mrak. Birtija iz koje je krenula revolucija. Super. A kako ćeš ti meni da pomogneš? Sinoć sam ti rekla kako se ja prezivam. Pusti, sinoć, Suada. A kako se ti tačno prezivaš? Bilmez. Suada Bilmez. Bilmez? A reci mi, šta ti dođe Safet Bilmez? Pa o tome ti pričam. On ti je moj brat. Nije mi rođeni brat, ali mi je kao brat. Prvi rođak. Apsolutno imaš moju pažnju. Ovako, ja ću s njim sred sastanak i onda ti njemu ispričaj sve o toj rezoluciji iz koje izašla kafana. Birtija, iz koje je krenula revolucija. E, to. Pa, dragi Izet, vidimo se večeras. Ako Bog da, vidimo se. Ako Bog da. Doviđenja. Doviđenja. Izete, šta se ovo dešava? Gledaj, svoja posla je raskopšo. Gledam, sve što se dešava u mojoj kafani su moja posla. Bianca. A šta vi ne znate da je došla u Sarajevo? Pa kad je došla, nemam pojma. Rekao ste mi da gledam svoje posla. Raskopšu, kad je došla? Ima par dana. I za vašu informaciju, saznala sam da nema nikoga, sama je. Nema nikoga? Super, to sam želio čuti. Znaš, kad završim ovaj posao oko ladne materetne, onda ima da na nju uperim sva raspoloživa oružja. E, a kakav to posao imate sa ladnom, mamo? Gledaj svoj posao, raskopšo. Neka reka. Bože, kako čudno da mi je neko rekao prije neki dan da ću s tobom na večeru. Čudni su putevi Božji, čudni. Do juče ja sam bio jedan muškarac, danas sam potpuno, ako Bog da, drugi. Moram priznati, mnogo mi se više sviđa ovaj novi muškarac. Uvijek reci, ako Bog da. Ako Bog da, više mi se sviđa. Dobro večer, mladino, jesmo spremni za naručit? Zoro? Pa, mogli bismo vino izete? Može. Marija, molim te, jednu flašu
onog tvog najskupljeg vina koje imaš. Shvatila. Ja ću neki sokić, ako Bog da po tvom izboru. Vidjet ćete sokić. Pa šta se čutiš, draga Marija, vjera mi ne dozvoljava. A, pa daj taj sokić, ako Bog da, niko te ništa nije pitao. Dobro, dobro, vidim da je neko ludilo na repertoaru, neću se petljat. Jao, Izet, ma što ste lijepi. Za pojest, ovako, za mezu predlažem da vam malo sad na kosu narežem njeguškog pršuta. Kakav je, juče je stigo iz Crne Gore, a? Pa Marija, ti stvarno ne razumiješ ko je ovaj novi Izet što sjedi ovdje, ako Bog da. Izet neće prasetinu, to mu vjera ne dopušta, znate. Ma hajte. Jeste, jeste. Vjera? Ma je li baš? Aha, dobro. U tom slučaju da vidimo, da vidimo... Pa evo, pa da. Mogu da vam ponudim pečenu pragnjetinu. Šta je to? Pragnje. Ne znate šta je to? Ne. To je nastalo ukrštanjem praseta i jagnjeta. Pragnje. I vi obzirom na vjeru navalite na pra, a vi izete udarite po gnje. Ha. Hajde, malo se vi prezaberite šta biste papali, pa me zovite. Sokić. Dobro je ova kafana, mada im posluga, ono, nije baš čemu, ali bit će ako Bog da. Mala, daj mi bocu najjeftinijeg crnog vina i neki sokić. Koji sokić? Koji god dohvatiš, nebitno je, zato što gost koji ga je naručio u životu nijedan nije probao. Svašta. Evo. Odlično. O, Jesse, rođak! Zdravo. Malo si uranio, sastanak sa Farukom ti je tako osam. Znam, ali poranio sam da se osvježim jednom pivom prije što dođe Faruk i ovaj moj predsjednik upravnog odbora. I zapamti jednu stvar, ovo radim samo zbog tebe. Da se mene pita, ja s ovim Fazlinovićem kafe ne popio, a kamo da radim neki posao? Ma rekla sam, samo da pročitaš taj scenariju. Ako ti se ne svidi, niko te ne tjera da ulaziš u snimanje te serije. Ali zapamti, samo zbog tebe. Daj sad jednu pivu, zbog mene. Jao, ne mogu da vjerujem da smo se riješili tvoje mame. Što misliš kako je meni? Tri mjeseca mi dah će za vratom. A šta si joj rekla, gdje ćeš biti dok je ona sa Izetom na večeru? Pa kući, gledam televiziju. Jo, a šta te bude zvala na fiksni? Opcija preusmjerenja. Kogod zove na fiksni, meni zvoni mobilni. Pa metnica moja. Evo ga. 5 do 8. E sad na sastanak sa Bilmezom. Čekaj da se prvo pošampi. Nema smisla kad se nađem sa Safetom da odmah idem u klozet. Evo. Šta je ovo, grane? Vidi, ključ od vrata. Ma nema. Prema ovoj firmi se odnose isto ko prema tuđoj prči. Vidi, vidi zaključ. Zaglavi se ključ. Još malo, draga moja, ako Bog da, još malo, ako Bog da. Ja popih sama flašu. I popit ćeš još, ako Bog da, još ćeš popit. Ako Bog da, poručit ćemo još jednu. Samo da pozovem kćerku da vidim gdje mora se, dragi moj, današnja omladina kontrolisati mora. Pa ja mislim da nema potrebe da je zoveš, ako Bog da. Ako je ona bar malo na svoju mamu, ona je, ako Bog da, svetica. Jo, baš vam hvala. Neka, neka, moram, moram da vidim. Rekla je da će da bude kod kuće da gleda neku seriju. Ako Bog da, bić. Že sad zvoni! Daj malo. Evo. Ha? Evo vidite. Ona. Ona, ona. Aj. Halo, mama. Šta ima? Kako, brate, šta radim? Pa evo gledam onu našu seriju. Sad. Sad, odmah da ti pričam šta se dešava u epizodi, jeli? Pa
ništa, evo tako došla i neka ruska delegacija. Pa se svi uzvrtili nekako, uzvrpoljili se na 600 strana, ne znaju gdje će prije. Da. Ej, Meho, pozdrav. Slušaj, pomagaj ako Boga milog znaš. Da nemaš slučajno možda nekog bravara. Imaš djevojku? Pa čestitam ti što imaš djevojku. A djevojka ti bravar? Pa nije me briga čovječe, ili muško ili žensko. Samo nek dođe što prije, imam važan biznis meeting. Za koliko možeš doći? Za 15 minuta. Slušaj, Meho, reći joj, ako dođe za 7 minuta, dajem joj duple pare. Rodice, da te pitam nešto. Da znaš ko je onaj čovjek tamo za stolom? To ti je predsjednik nadzornog odbora moje televizije. Da tebi učinim, i njega sam zvao na sastanak s Fargom. Joj, hvala ti, rođak, baš srce. Jel, srce. Ja sam srce, ali srce ima jedan problem. Ti je Farug bolan. Pa ne znam, rekao je da će doći. Njemu je baš stalo do ovoga. A, stalo mu je. Znaš šta, ti režiseri, to je najveća stoka. To su oni najgori egoisti. Ja sam jednom spavao s jednom režiserkom i... Znaš šta mi kaže ujutro? Kaže, ajde ovo što je bilo među nama zaboravimo, ko da nikad nije bilo. Kaže, ajde budemo prijatelj. Najbolji prijatelj. Jo, ne mogu da vjerujem. I meni se desilo isto, identično mi se desilo sa jednim režiserom. Jel? Pa eto, onda znaš... Roce, izvin, da ti to nisi, majke, spavala s Farugom. S Farugom, majok, s Farugom. nisam. Šta nisi, bo nemoj se vat, vidim da jesi, nemoj se čupat. Nisam. Koliko ti tih režisera znaš? Ma znam, znaš koliko ih znam. Čekaj. Znači, zato si ti navala da ja pročitam ovaj njegov scenarij. Pa kako si, bolan, mogla s njim, pa... Maturi i Kenjac, može deda da ti bude bolan. Pa ubit ću ga. El, tačno ću ga ubit, zadavit ću ga ko kokoš. Nemoj, Safete, molim te, nije on ništa kriv. Ma šta nije kriv? Nemoj mi ga samo braniti, samo ga nemoj braniti, bolan. Đubre, jedno Maturo uzeo ti je ono najljepše u tebi, ubro je tvoj cvijet mladosti, bolan. Suada, draga, pa ti si meni ko sestra rođena. Ko rođena sestra. Pa kako da ga ne ubijem? Posorim se, bravarki, posred glave. Rekla je da će doći za 7 minuta. Gledaj, prošlo pola sata. Halo, Suada? Sine, je li došao Safet? Došao je. Slušaj, ajde fino, kulturno mu priđi i reci da sam ja zaglavljen u klozetu. Ne, nemoj mu to reći, nego reci da sam zaglavljen u produkciji i da čekam bravara da me odglavi. Halo, ima liko? A, ima, ili to bravarka? Jeste me vi zvali? A, jesam dušo, zaglavio sam se ovdje, ako ikako možeš pomozi. Pomozi, odglavi me odavde kako znaš i umješ. Hoću, ništa vi ne brinite, sad ću ja to za sekundu. Moj pradjeda, djeda i otac su bili bravari. Ništa se vi ne sekirajte. Pa ja sam najnormalnije zaključao vrata i onda kad sam probao da otkućam, nije moglo. Ništa se vi ne sekirajte, sad ću ja to za sekundu. Stani. Pa sa koje strane vrata si tačno bio kad se to desilo? Pa s ove ovamo strane, sad sam jednostavno krenuo ključ i vrata se sama otvorila. O, pa eto, super. Nisam trebala ni dolaziti. Biće to 60 maraka. Molim? 60 maraka, zašto? Šta si uradila? Pa sam sam izašao. Pa možda nisam ništa uradila, ali moj dolazak je 30 maraka. A otkud onda 60? Pa jesi rekao Mehi da ćeš platiti duplo. Pa rekao sam da ću platiti duplo ako dođeš za 7 minuta. A ti si došla za 47 minuta. Ma ima 60 da platiš, drugi posao sam ostala da tebe izvadim iz ove čenife. Ma slušaj, bravarko, 30 maraka i ništa više, taman da si ti to. Ama ne vičem odavde dok ne dobijem 60, jasno? Bravarko! Barbarko, jedna, ajmo što... Ozre, Vjelak! Napolje, hajde! Vrati mi to! Ja ne znam što mi njega više čekamo, prije. Mislim,
Izvinite, ali men dođe da ga... Ja bi njega udavio. Jel vi znate, prijesednite, šta je men Suada? Men je Suada ko sestra najrođenija. A šta je on radio? Iskoristio je i odbacio je ko staru krpu. Onako, ono baš režiserski onako je odbacio. Ma znaš šta, dođem da ga... Juj. Ništa, ajmo mi još po jednu piju, pa ćemo vidjeti šta ćemo sa njim. Može? Kakvo vino, takva šteta. Što ne smiješ iti malo? Ako Bog da, šta ću, taka mi vjera. Jao, izete. Takav dojem ste ostavili na mene danas. Tako ste principijelan čovjek, tako divim ti se. Ako Bog da. Zašto si izvukao ruku, izete? Ja ti se ne sviđam. Ne, ti se meni sviđaš. Ako Bog da, nego ti si tako jedna čedna svetica, ne bi želio ničim da to narušim, da te načmem. Jo, izete, reci samo još jedan put, ako Bog da, tako seksi zvuči kad ti kažeš, ako Bog da. Ako Bog da. Jo, ako Bog da. O, gospođo Bjanka. Pa šta ima? Pa ništa, Marija, gledam, jel ono Izet tamo? Aha, novokomponovani Izet. A jel onaj on, jel imao nešto s onom? Ma jak, to je neka porodična obaveza, jutros mi je rekao. Ono je mama Damirove djevojke. Sad mi je lakše. I onda ću vam reći ovo u povjerenju. Jutros vas je vidio kad ste bili ovdje na kafi. I? Pa da vam kažem, nije ni njemu sve jedno kad ste vi u pitanju. Tako da je to obostrano, dvosmjerno. I da sam na vašem mjestu, ne bi ja ništa čekala, ja bi mu sama prišla. Ma ja. Gospođo, ja vam moram nešto reći, vrlo je važno. Znate, kad sam ja bio u Juna, onda su nama vojnicima sipali u čaj brom. U čaj brom. Jes, u čaj, u grah, u sve živo. Samo da nam se ne bi ono... Jo, znam, čula sam, to su davali vojnicima da im ukinu seksualnu želju, znam. Mu ne bolam da ukinu, da ubiju. Pa dobro, pa kakve to veze sad ima što su tamo nekad davno davali brom? I vrlo važno. Pa ima, eto, meni tek sad počeo da djeluje. Molim, hoćete da kažete da... Jes, ja sam impotentan totalno. 1000% sam ja, gospođo, impotentan. A pa to je baš je to nezgodno. Pa jes, je... znam da je nezgodno, ali jednostavno je tako. Majke mi tu ne pomaže ni ako Bog da. Jao, izete, jao, sad se sjetih, imam nešto vrlo bitno, baš onako hitno, prehitno. Tako da moram da idem, hvala na večeri. I baš moram? Moram, baš moram. To ne može da sačeka, ne znam tačno šta je, ali znam da je hitno, prehitno. Tako da baš moram. Impotenta, tako kaže. Au, to je nezgodno. Katastrofalno. Naša veza se zasnivala na tome da on nije bio impotentan. Evo ga. Bjankice, lutkice moja, došli ti meni. Izete, imam nešto važno. Ne znam tačno šta, ali znam da je hitno i važno. Ćao, drugi put. Možda. O, Bjanka? O, Marija, šta je? Što ode? Ne znam ja. Ma moram da pitam, Izete. Boga vam, što vi toliko trčite za ženama? Kad ih stignete, ne možete... Šta ne mogu? Repetirati. Gospodo, izvinite, molim vas, ja znam da nema opravdanja, ali za ovo što se meni desilo, ovo je stvarno opravdano. Fazlinoviću, ja mislim da bi te bilo bolje da nisi dolazio. A zašto da nisam dolazio? Pa jel ti Suada rekla o čemu se radi? Rekla mi je i više nego što ti misliš da mi je rekla. Pa nemoj da se ljutiš, znači vidiš da nije bilo pod mojom kontrolom. Kako, Bolan, da se ne ljutim? Pa ja sam u ovo duboko emotivno potopljen, Bolan. Pa dobro, znam, Bilme, za to znam, ali to je bilo mimo moje volje. Ja kad sam njega uturio, ja sam odmah pokušao da ga izvadim, ali prosto nije išlo. Nisam mogao da izađem. Nisam mogao da izađeš, jel? Nisam mogao da izađem. Ja sam probao da ga cimam, ali ona glavica od njega se negdje duboko zaglavila unutra. Ja sam ga cimo, ali on nije htio da izađe. Ja ću njega majke im ubiti.
Zašto da me ubiješ? Zašto? Pa joj, gospodine predsjedniče, dajte, molim vas, vi ste razuman čovjek. Ja čim sam njega stavio unutra, ja sam odmah shvatio da sam pogriješio. Odmah sam shvatio, ali bilo je kasno. Ti stvarno nisi normalna, majke. Ti stvarno hoćeš da ja tebe ubijem, bo? Pa čekaj, zašto da me ubiješ? Pa još ja tebi nisam sve rekao. Ona je meni tražila i pare. Pare ti tražila? Jeste? Ona je kriva. E, 60 maraka, a ništa nije uradila. Sve sam sam uradio. Što je, što to tako dišeš, Bilmeze? Što mi to tako gledaš? O! Čuj, suada 60 maraka. Ajde. E, nek si ga. Dječice. Lado. Lado. Mama! A, nemoj! Mama, Zora nije onako kako izgleda. Aj! Joj, pijem se. Sve mi slivajte na usta. Bolje da ja njega čuvam za neku situaciju kad u kući bude neka teška depresiva. Yes. Ha! Ej, bajga. Robot, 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 robot